Dobar dan. Poštovani gledaoci, gledate novu epizodu Bontonika Lepe vesti. Biljke koje se neguju s ljubavlju zahvaljuju prelepim cvetom. Sada je vreme da se zasadi cveće kako bi nam proleće bilo što lepše. Od prošle nedelje, društveni život, koji je dugo bio u zatišju zbog virusa COVID-19, polako se budi. Održavaju se koncerti, predstave i izložbe uz sve neophodne mere predostrožnosti. Budimo odgovorni. U Domu kulture opštine Novi Bečej, dok traje školska godina, traje i likovna radionica. U toj radionici deca uče da crtaju i slikaju. Poštovani gledaoci, gledali ste Bontonika Lepe vesti. Doviđenja do sledeće subote. Doviđenja.